Pozdrav svima ljudi, ovdje je Stefan na kanalu Stefan, to prišao je ljudi, evo danas igramo Papers, Please. Nadam se da ćete uživati u ovom klipu, da, snimat ćemo, ne znam, vidjet ću koliko traje klip. Dobro. Ako neko bude želeo na ovu igricu, nek napiše da želi, daćemo link i to je to. Kao što znate, samo smijemo da puštamo ove ljude koji su iz Aristotke, ako znate inače, jel? I uživajte u klipu. Da, to sam htio da kažem. Okej, beži odavde, beži. Ono kaže da idemo pakla, pre bi rekao da će ono otići kad ja pozovem da to odu. Kad dođe sa sačmarom. Tako će ono prvo da ode u pakao. Šta? Ja sam greška. Dobro, greška vidi kući. Ja sam greška. O bože, kakvi ljudi postoje sve. Dobro, može dođem. Evo ga još jedan, sad ćemo njega da odbijemo, evo niz Aristotike. Ovo ćemo pustiti, pošto je iz Aristotike, kao što vidite i sam pečat odmah je lupio. To znači da može da prođe sigurno, pečat je ono dobrio. Predsjedniku neko da može da je pusti. Šalim se. No, kući, ajde. Skuvaj dobar pasoš. Da, kokaška snesi jaje pasoš i onda ga samo onako izlegne i iskuva se. Ono mora se skuva i da bi skuva se pasoš, jel? Okej. Ovo ide kući. I to je to za prvi dan, ali mi ćemo igrati još jedan dan, ne bi bio kratak klip. Doktor. Okej, ajmo. Ovo je okej. Od ovoj prvo ne morate da puno mi mislite, samo i da na početku i to vam je to, jel? Ne morate uopšte da gledate na ovo. Dam ga ovako, tako da... Ovo je isto ko pasoš, ide odavde. Evo dalje. Slikanje valja, moš kući. Slika se ponovo. Mrzavo da ode, znači do fotografa, samo je jeo i tako nije stigo da ode i kad je nestao hrane došao u Aristotku kupi novu hranu, ali eto ne može da dođe, sad će da ide skoči u reku zato što nema šta da jede, jel? Troj Goran, mislim da ovaj nije u... Da, nije. Ne znam gradove na pamet, tako da ono... Ne volim da gledam, ali za svaki slučaj. Ovo je okej. Onda evo kad ćete da znate da su okej.
Ja ne bi mogao da mi posao, ja ovdje nema istu karticu. Okej, što ovo imam? Ovo je isto okej. Evo ga terorista i to niko ne primećuje, svi ćoravi, niko nije kupio naučara, nema se para. Ajde sam da ko ne baci bombu. Wow. Umrli su. Pokoj im duši. Okej. Dobro. Uglavnom to je to za ovaj klip. Od 1-2 je prekinut zbog terorističkog napada. Uglavnom to je to za ovaj klip. Lajkujte, šerite, subscribeujte se na kanal i svi vidimo u sledećem klipu. Pozdrav.